Dobroveče. Sada je i definitivno da će izbori u Beogradu biti održani 2. juna. Raspisivanju je prethodio još jedan pokušaj dijaloga vlasti i opozicije koji se završio na već viđen način. Opozicija je došla na sastanak sa 3 zahteva. Vlast je pokazala spremnost da ispuni 2. To za opoziciju nije bilo dovoljno jer je odjednom ključni zahtev postao da se lokalni izbori održe zajedno sa izborima u Beogradu. Ova 3 zahteva vlast je videla kao ultimatum, a opozicija kao minimum minimuma. Kakvi su odnosi vlasti i opozicije? Možda se najbolje vidi iz toga da je propala ideja da zajedno rade na unapređenju izbornih uslova u skladu sa preporukama ODIHR-a i biračkom spisku. Ono što je sada ključno pitanje je šta radi Srbija protiv nasilja. Da li bojkotuje izbore koje je tražila ili izlazi na njih ili nešto treće što do sada nikada niko nije video. Bilo kako bilo, ova nedelja neće biti upamćena po neuspelom dijalogu. Četvrtak, 4. april 2024. godine, ostaće urezan u našem kolektivnom sećanju kao dan kada smo izgubili svaku nadu u srećan završetak jedne duboko potresne priče. Ono što smo se pribojavali sada je postala naša surova realnost. Zločin nadmašuje sve granice razuma i ljudskosti. Ima li šta vrednije od ljudskog života? Ima li šta vrednije od života malog deteta kojem jedino treba ljubav, pažnja i briga kako bi dobilo priliku da sanja svoje snove? Sve je to Danki oduzeto. Večeras u studiju su profesor sociologije Vladimir Vuletić i glavni urednik portala Pištaljka Vladimir Radomirović. Pozvala sam ih u goste kako bismo pričali o politici, ali večerašnji razgovor ipak moram da započnem sa ovim tragičnim događajem. Dobroveče. Hvala vam što ste moji gosti. Profesore, zaista tragičan događaj i niko se nije nadao zapravo ovakvom kraju. Svi smo nekako zaista očekivali da će kraj biti drugačiji, da je Danka možda na nekoj drugoj lokaciji, ali da je živa. Vi ste profesor sociologije, bavite se društvenim odnosima. Može li uopšte bilo koja nauka da bilo kakvu utehu u ovom trenutku? Pa nauka sigurno ne može da da utehu. Ono što nauka može, to je da objasni ili da razume već kako ko pristupa nauci. Ali jako je teško i razumeti ovako nešto. Znate, da biste nešto razumeli, morate da pokušate da se uživite u situaciju, u ulogu onoga ko nešto čini. A u ovakvu ulogu je meni jako teško da se uživim. Znate, dešava se vrlo često da dogodi se saobraćajna nesreća, pa ljudi pobegnu sa lica mesta. Pitanje je, dakle, da li više zato što misle da neće biti otkriven ili naprosto straha, panike. Ali ovde je reč o nečemu što je zaista monstruozno i ne možete zapravo da se ni uživite u takvu situaciju. Ali, kako bih rekao, ono što je sada posebno s ove situacije, to je da je ovo prvi put bilo, me to malo i nerviralo kad čujem, ali sad je ovaj novi sistem i tako dalje. Ispostavio se da taj novi sistem nas sve uvuka u tu priču duboko i kada imate ovakav kraj, pogotovo ovakav nehuman, ne znam ja zapravo kako bih nazvao slučaj, onda nas to dodatno uzrujava. Međutim, toliko je situacija, ova je posebna zato što imate dete sa imenom i prezimenom i to je uvek ono što posebno boli. Vlado, dakle, kako ste videli, kako su mediji izveštavali o ovom događaju? Ne znam koliko ste uopšte pratili i gde je zapravo ta granica da se informiše javnost, a opet sa druge strane da se sačuva dostojanstvo žrtve i njene porodice? Pa kao što profesor Vuletić kaže, svi smo bili uvučeni u potragu za malom Dankom i zaista je ovo veliki šok za sve nas. Ne mogu da zamislim kako je njenim roditeljima i mislim da je sada najvažnije da policija pronađe njeno telo kako bi oni mogli da je sahrane i kako bi se utvrdilo kako je umrla. Kako su mediji izveštavali? Uglavnom senzacionalistički. Što je možda i razumljivo. Ali imali smo mnogo spekulacije u vezi sa tim šta je majka uradila. Opet je nekako fokus na ženi. Da je žena možda nešto pogrešno uradila. I to je ono što ne može da se opravda.
Mediji su, čini mi se, zbunjeni bili i prošle godine kada smo imali one dve užasne tragedije. Kada su od novinarskih udruženja i Saveta za štampu dolazile preporuke da se ne izveštava o žrtvama, kako se ne bi njihove porodice traumatizovale dodatno. Ali poenta je u ovakvim slučajima da se izveštava upravo o žrtvama. Sigurno nas ne zanima kakve su živote vodile ubice, šta ih je zanimalo. Bitno je da znamo koga smo izgubili kao društvo, da znamo koga smo izgubili i kako da se takve stvari spreče. I sad nemam dovoljno informacija da govorim o tome kako je vođena ova istraga u slučaju male Danke, ali čini mi se da je tu prvog dana, prvih sati, prvih minuta propušteno nešto da se uradi što bi moglo da dovede policiju na pravi trag. Da. Pa eto, moj utisak, evo pa da pređemo i na političke teme i zapravo zašto ste i moji gosti, ali nekako boli još jače, još veće upravo iz tog razloga, jer smo slušali sve vreme te informacije da velika verovatnoća da je Danka živa. E sad, kako to kolektivno deluje na društvo? Naravno, kada imate takve nerazjašnjene situacije, to je onda nešto što intrigira generalno javnost, pa i medije, dakle imate mnogo prostora za spekulacije, tada svako kome šta padne na pamet stavi na društvene mreže ili stavi na svoj portal ili na naslovnu stranu, ne bi li privukao pažnju javnosti. Da, nažalost, takve se situacije, ali znatiželja ljudska je nešto što zapravo motiviše i medije da se na taj način približe svojim čitaocima, gledaocima i tako dalje. Ne znam šta bih rekao više osim da bi možda sada trebalo da se mediji iskupe, ako je to pravi izraz, ne znam, možda i ne treba da se iskupljuju, ali da povećaju, pojačaju svest o tome da su ovakve stvari nešto što je nedopustivo. Ako desi se ljudima da naprave nekakvu grešku, da nažalost čak automobilom i ubiju nekog, ali prva stvar koju morate da uradite to je ne da čuvate sebe, da krijete sebe, da spašavate sebe od, ne znam, odgovornosti, kazni, jer će vas kazna stići. Ja ne mogu ni da zamislim kako neko može da živi sa tim, ali da pomognete ili šta god da uradite, da se suočite s tim. Mislim, to je ono što mi se čini da bi sada zaista i kao društvo morali da podignemo taj nivo svesti, da nismo mi najvažniji, da taj egocentrizam na koji smo usmereni ipak stavimo u stranu i da taj odnos prema drugom, a posebno ako je reč o detetu ili posebno ako je reč o ugroženoj osobi, ja sad ne znam da li je, danas sam nešto i čitao, da li ona u trenutku bila još i... Mislim, da, to su sada sve živa, situacije. Da. No, kažem, ako nešto sada može da za budućnost se uradi, to je da kada se podigne ta svest da je to veoma strašna stvar. Dakle, manje je zločin to što je se desilo, verovatno, nesrećnim sticajem okolnosti. Zločin je to što se nije pomoglo i zločin je to što se bio pokušaj prikrivanja. Sada evo da pređemo i na ono što je takođe aktuelno, mislim i zašto šta je tema ove emisije, to jeste da za 2. jun su raspisani beogradski izbori i to je negde poslednji datum u tom zakonskom roku kada bi oni trebalo da se održe. I kada sagledate sada sve ovo što se dešavalo prethodnih nekoliko meseci, pa sad i ovih nedelja i kada su bile i konsultacije, odnosno taj kolegijum između vlasti i opozicije, šta smo dobili time što izbori nisu ranije održani? Pa ne znam, mislim, moram priznati da kada se setim svega onoga što je sledilo nakon 17. decembra i kada se setim onoga što je bilo prošle nedelje, znate, postoji jedna ogromna nesrazmera između onolike pompe, krađa, ne znam ja šta već sve, Evropska unija, čuda. A onda prošle nedelje imate sastanak vlasti i opozicije gde se raspravlja po dve stvari. Jedan je RTS, što je skandal sam po sebi, ali o tome ću reći nešto kasnije.
odnosno izveštavanje javnog servisa, gde kao sad političke stranke raspravljaju o tome kako bi trebalo javni servis. To je skandal sam po sebi, ali vratit ćemo se na to. Druga je onda tema, ti birački spiskovi koji bi kao trebalo da budu nadgledani, što je naravno normalno. Ali opet je to jedna priča gde vi zapravo je tehničko pitanje, a onda se kao treća stvar, dakle sve to o svim tim uslovima od kojima je bilo reći, to se sve uradilo te dve stvari, dakle to je ta nesrazmera. I sad još jedno pitanje kao kada će biti održani izbori. Izbori su već i pomereni na neki način sa onoga što je očigledno vlastima više odgovaralo, to je 28. april. I iskorišćena je mogućnost da to bude posljednji zakonski rok. A kad to kažem, jako je važno imati u vidu. Ako hoćete demokratiju, jedna od važnih stvari, ona jeste formalna, ali vrlo važna, to je da poštujete proceduru. Procedura podrazumeva poštovanje zakona. Ne možete se igrati sa tim da političkim odlukama pomerate nešto što zakon već predviđa. I to je ono što, eto, meni kaže, pre svega, glavni utisak da nemate ili da je bila velika nesrazmera između te silne pompe i ovoga što se svelo na veće priče. Dakle, vlast i opozicija imali su taj pokušaj dijaloga. Jeste vi sad iznenađeni što taj dijalog nije uspeo ili ste to i očekivali? To sam, mislim, neposredno posle izbora i rekao u jednoj emisiji da bi bilo najbolje da dođe do takvog dijaloga, ali da ne vidim da će biti rezultata takvog susreta. Ali dobro je, s obzirom da na onu situaciju koju smo imali posle izbora, onaj protest, odnosno napad na Skupštinu Beograda i sve ono što se dešavalo, optužbe za krađu koje nikad nisu ni dokazane. Dobro je što su vlasti i opozicija seli da razgovaraju, a ono o čemu su razgovarali, što kaže profesor, ta druga tačka izveštavanja javnih servisa, to je skandal zaista da političari se sastanu i da sad oni odluče kako će novinari da izveštavaju. Mislim, to je zaista... Pričat ćemo o tome. Ali, samo da kažem ovo, dakle, prvi zahtev je, dakle, taj provera biračkog spiska. I čini mi se da je taj prvi zahtev logično nekako bio vezan za treći zahtev, koji je spajanje izbora. Ako imate kontrolu biračkog spiska, a opozicija tvrdi da postoji migracija birača vladajućih stranaka, ako se kontroliše birački spisak, onda ta migracija će biti eliminisana kao opcija. I onda ne vidim zašto je opozicija odustala od daljih razgovora i predloga vlasti. Čujemo juče, čini mi se, Miloš Jovanović iz Novog DSS-a kaže da oni ne mogu da motivišu ljude da izađu ako su izbori razdvojeni, pa to je sad neki novi argument. Dakle, vlast je prihvatila glavne uslove opozicije. Ako imate kontrolu biračkog spiska, onda se eliminiše i to što je bio zahtev, odnosno argument opozicije da se traži spajanje izbora. Neće biti onda tih ilegalnih migracija kojih je ikad i bilo. I ne vidim zaista zašto je taj deo opozicije. Dakle, ne sva opozicija. Videli smo da je dobar deo opozicije rekao da će izaći na izbore. Ali ovaj deo, dakle, Dragan Đilas i koalicija NADA, vidjet će on. Možda će oni predomisliti do pa dobro, nemaju baš mnogo vremena, dakle, da li će izaći 2. juna ili ne. Ali evo sad kad se otvorili već tu temu, ja sam mislila malo kasnije da je ostavimo. Dakle, ta tri zahteva su birački spisak, mediji i datum održavanja tih lokalnih izbora. Mene sad zanima, dakle, nisu se dogovorili oko datuma. Dakle, to znači onda da više ne moraju da pregovaraju o izbornim uslovima. Onda to sada više nije važno. Pa koliko sam razumeo, ako sam dobro razumeo, to je da su se oko ove dve stvari saglasili još onog prvog dana. Ali meni je tu nešto važnije. To je kontekst u kome se sve to dešava. Znate, da mi imamo jedan lagodan, fin kontekst i globalni i regionalni i spoljno-politički, pa dobro, onda da se fokusiramo na ta pitanja. Ali, znate, kada imate ovaj kontekst u kome, i to čujemo sada mnogo snažnije, nije ništa novo da se od Srbije traži da se uvedu sankcije Rusiji, da se normalizuje pod znacima navoda, zapravo normalizacija znači neku vrstu formalnog ili de facto priznanja Kosova, da se sa Republikom Srpskom sve ovo radi
što se radi i da se priprema i Ujedinjenim nacijama ova priča. To je kontekst koji je izuzetno složen, komplikovan. I sada, umjesto da na neki način kao svi građani i političke stranke budemo svesni toga, i opet to je nešto što je situacija u kojoj se očekuje da bar imate unutra, ne podrazumeva da imate iste stavove o tim pitanjima, ali da imate relativnu unutrašnju stabilnost. I rekao bih da je između ostalog iz tih razloga vlast bila dosta otvorena i dosta su, da tako kažemo, brzo prihvatili ove stvari oko kojih je ranije bilo problema. I meni sada zaista izgleda kao da je opozicija htela, i to je jedna, možda će to zvučiti kao optužba, kao da je htela da zapravo i ne dođe do dogovora, stvarajući još jedan uslov koji nikada ranije nije bio pomenut. Mislim, a zbog ja čega da ne dođe do dogovora kada su stalno, pa vidite, dakle, nakon tih izbora su govorili da su oni pobedili? Meni se čini da je to jedna situacija u kojoj bi jedna politička nestabilnost, a to bi bila, nema sumnje, politička nestabilnost, oslabilo poziciju vlasti. Ako imate političku nestabilnost na unutrašnjem planu, onda vam je mnogo teže da zapravo i funkcionišete i da odgovarate na izazove izvana. To je moj utisak. I mislim da bi zapravo vlastima bilo mnogo bolje, bez obzira kako se ti izbori završili. Nije to čak ni najvažnije. Najvažnije je da imate jednu relativno stabilnu političku situaciju. E sada, možda ja preterujem, moguće da je sve to zapravo bio samo jedan strah od ovih anketa i koje su se pojavile, koje je ovaj Američki institut napravio, gde se pokazao da je trenutno takva situacija da ove vladajuće stranke imaju više od ili oko 10% prednosti odnosu na ovu opoziciju, pa da je to sada bio eto način da iz jedne takve... I pritom imate i trend koji je loš, da li je to bilo, pa da se možda čeka da se na ovom međunarodnom planu, zato se mi pominja ovaj kontekst, nešto dogodi što bi, ne bi bilo baš dobro za Srbiju, pa da se onda tamo negde u oktobru, novembru, dok kad se to završi, izađe na izbore gde bi vlast možda bila oštećena nekakvim međunarodnim, odnosno spoljnopolitičkim gubicima. To je teško. Ali kako objasniti, dakle, insistiranje na novim izborima i onda kako objasniti svojim biračima da na iste te izbore nećete izaći? Pa to je zaista čudno od strane ovog dela opozicije, kažem, levo-liberalnog i ovog centralno-desnog koji predstavlja novi DSS i POKS. Bilo bi logično zapravo da opozicija izađe sa tim da vlast nije uspela da napravi većinu u Beogradu i da su građani rekli svoje i da ide sa tom vrstom kampanje da oni nude neku alternativu, da ovo što su pre svega SNS i SPS radili u Beogradu nije dovoljno dobro, da oni mogu bolje, i to je idealna pozicija. Dakle, dobili su ono što su hteli, da izbori ne budu 28. aprila, već 2. juna. Ušli su u priču, dakle, i sa Evropskim parlamentom, imaju i tu neku podršku, možda su računali da će ona biti veća, pa su se preigrali. Vidim da ne pominju više misiju Evropske komisije, Evropskog parlamenta, to se ne pominju ovim zahtevima, što je opet čudno. Ako su toliko insistirali, išli u Brisel, zahtevali da se pošalje neka misija, a onda od toga ništa u zahtevima, to je zaista nerazumljivo. I još jedna stvar, kad se pominju zahtevi, odnosno preporuke OEBS-a, ODIR-a, misije, kancelarije OEBS-a za demokratske izbore i ljudska prava, te preporuke se odnose na neke buduće parlamentarne izbore, ne na lokalne. I naravno da niko ne očekuje da se sve ono što je ODIR naveo ispuni do 2. juna. To je nemoguće.
neko to treba ispuniti narednih nekoliko godina, a to uključuje razne stvari. Ovo što je vlast sada uradila kao neki ustupak opoziciji, da se otvori birački spisak za neku novu komisiju, da se razgovara o izveštavanju javnih servisa, što jeste jedna od preporuka ODIR-a, trebalo iskoristiti, čini mi se. Da je tu opozicija mogla još da dobije još nekih ustupaka od vlasti, a možda sad očekuju da će ovom pretnjom, bojkotom dobiti još nešto, mada ne vidim da će imati podršku u Briselu kako su u Briselu i Strasburu kako su imali do sada, jer idu i izbori za Evropski parlament, očekuje se mnogo bolji rezultat konzervativnijih stranaka na tim izborima i očekuje se nova komisija, tako da... Ali znate šta me još zanima? Dakle, oni su stalno govorili o tome da Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka, spajaju izbore, da ih to favorizuje, da ih treba odvojiti. Dakle, zašto onda sad traže spajanje? Meni je vrlo često teško da razumem neke poteze opozicije. Ponekad imam utisak da su ti potezi sračunati tako da pomognu upravo Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću. Zaista taj utisak sam imao i kada je bilo zahteva za raspisivanjem izbora. Nisam video da bi to ikome više odgovaralo nego upravo Srpskoj naprednoj stranci. Ali dobro. Nakon toga bilo još nekoliko zahteva, potreba. Mada je u stvari jako teško prvo razumeti ko šta tu traži. Vi imate tu jednu vrlo heterogenu grupaciju. Ne mislim sada da sve su grupacije hetero, ali ovdje nemate zapravo, ili ja bar ne prepoznajem, ko je ta ličnost koja govori u ime te grupacije. Jer kako ne vidite? Mislite, ko je kao lider tog dela opozicije? Da, da, s kim vi zapravo razgovarate. Vi čujete da je neko negde rekao, rekao jedan ovdje, neko je drugi negde na nekoj mreži na ome X-u ili gde god je nešto stavio i sad kao to se smatra nekakvim novim zahtevom. Dakle, to je jedan problem. Nekada zaista imam utisak da i dalje važi ono razmišljanje. Mi zapravo ne možemo da pobedimo vlast, ona će se sama urušiti onoga trenutka kada se sudari bilo sa nezadovoljstvom onih koji ih podržavaju zato što su neka očekivanja vezano bilo za Kosovo, bilo za Republiku Srpsku, bilo za šta god drugo, izneverene. I onda kada se oni survaju sami od sebe, eto nas, mi smo ta opozicija koja naprosto... Mislite, čekaju protok vremena da se desi? Čekaju da se desi, da sama vlast se uruši. Jer malo toga što je do sada urađeno meni deluje na nekako promišljeno opoziciono delovanje. Upravo na ovaj način o kome ste vi govorili. Ja pogotovo, recimo, ne mogu da razumem. Znate, ima toliko stvari koje su i tekako mogle biti iskorišćene protiv ove vlasti koje biste mogli da ponavljate svakodnevno i da ništa drugo ne radite, jednu ili dve stvari, pa da to izazove određenu vrstu reakcije. Nijedna od tih stvari se nije apsolutno ni pomenula u ovoj predizbornoj kampanji. Tako da moram priznati da mi nije baš uvek najjasnije i onda se pitam da li je uprkos toj kao zajedničkom izlasku, da li tamo, ne znam, neko ko izađe pa nešto kaže, onda drugi kažu da, da, dobro, jer ako kažeš nešto drugačije, onda ćeš biti kao da si... Mislim, ne znam uopšte kako to funkcioniš. Ali vi ste pomenuli vladu, dakle, tu, i to pominje opozicija, ta migracija birača, da oni zapravo to žele da spreče. Jedna stvar mi samo nije jasna. Dakle, i ako se spoje ti izbori, mislim na beogradske i na lokalne, upreko 130 opština se ne dešavaju izbori. Dakle, kako onda tu sprečiti migraciju? Pa kažem, to je ono što smo na početku konstatovali. Dakle, ako je vlast pristala da opozicija i civilni sektor kontrolišu birački spisak, onda ste time sprečili. A tu imate još ove, ne znam kako da ih nazovem, vrlo čudne zahteve opozicije, da onaj ko se preseli iz opštine u opštinu ne može da glasa, ne znam, 6 meseci ili godinu dana. Kako vi oduzimate bilo kome pravo da glasa, osnovno, ustavno pravo, to stvarno ne znam koje je to
politička opcija za koju bi neko glasao, a da tako izlazi sa takvim zahtevima. Ne znam gde oni u javnosti, u biračkom telu vide podršku za tako nešto da se, evo sad, ja ili vi preselite u neku drugu opštinu u Beogradu, kupimo stan tamo, preselimo se i ne možemo da glasamo 6 meseci ili godinu dana. Pa kakav je to? Ali dobro, pominjala se čak i druga stvar. Pominjao se taj aktivni bojkot, odnosno sprečavanje glasanja na biračkim mestima. Kako vam to zvuči? Kako to, mislim, pogotovo u situaciji ako samo ta dva opoziciona bloka ne izađu na izbore, cijela ostala opozicija izađe, to je neizvodljivo. Dakle, mi smo imali kroz istoriju nekoliko bojkota, ovaj posljednji je bio 2020. godine, ali ni jedan od tih bojkota nije doneo boljitak opoziciji. 1997. je isto deo opozicije bojkotovao izbore i danas ti neki od lidera opozicije iz tog vremena kažu da to ništa nije promenilo. I ove 2020. također ne vidim da se bilo šta promenilo. A sada šta bi se desilo ukoliko bi zaista se desio taj bojkot? Šta bi opozicija dobila, šta izgubila? Pa mislim, ne bi dobila ništa, ne bi učestvovala u gradskoj skupštini. Dakle, ne vidim da bi nešto dobila, a ne bi dobila ni ono čemu se možda nadaju. Dakle, oni bi pre svega morali da time što rade privuku ogroman broj svojih pristalica, a posebno građana Beograda, koji bi na ulici izrazili svoj protest. Videli smo kako je taj pokušaj izgledao i kako je neslavno propao odmah nakon decembarskih izbora. Dakle, pre svega opozicija prvo. Znate, vi kada izlazite recimo i to sa ultimatumom, vi možete sa ultimatumima da izlazite onda kada iza vas stoje argumenti ili kada iza vas stoje mase nezadovoljnih ljudi. A kada izlazite, a da nemate zapravo čvrste argumente i da nemate tu vrstu aktivne podrške, onda to što izlazite sa ultimatumom više govori da zapravo niste zainteresovani da dođe do bilo kakvog rešenja. Jer, znate, ako izlazite sa ultimatumom, pa onda ne možete imati, možete, ne znam ja šta, ili da ti razgovori propadnu ili da sebe na neki način osramotite. Ali da, vidjet ćemo šta će se dešavati. Ja bih se samo još nadovezao na ovo. Juče i danas sam bio, sticajem okolnosti, predstavio neke knjige u Kosovskoj Mitrovici. Tamo sam video, nisam bio dugo već, ne znam koliko godina, mnogo tablice iz centralne Srbije. I onda su mi objasnili da su to ljudi koji u principu žive tamo, ali imaju, ili su im neko od članova porodice, ili su i oni sami, nisu hteli da imaju ove tablice ili iz ovih i onih razloga žele da žive i tamo. Šta sa njima? Dakle, to nisu nikakve migracije izborne, tako zare. Ali sad kada bi neko hteo da tera mak na konac, onda bi mogao da kaže, evo to, ne znam ja, vlast čini ovo ili ono. Dakle, nije reč o tome, to je nesumnjivo. Pokušavate da se striktno pridržavate nekakvih pravila, čak i kada je to suprotno životom, sa ovim životom, a sa druge strane neke stvari koje bi morali da se pridržavate, ove proceduralne koje se tiču zakona, kao sad to nema veze. Tu možemo da budemo fleksibilni, da li će sad to biti koju nedelju gore ili dole. Tako da zaista mi nije uopšte jasno šta je. I onda vam ostaje ili da ovo što sam pokušao da na neki način razumem da u takvoj jednoj heterogenoj grupi ne možete se dogovorite, pa onda idete sa nekim najradikalnim, to je nekakav zajednički imenitelj, ili postoji zaista ova ideja da se sačeka da se, ne znam ja, nešto dogodi gde će vlast izgubiti podršku ili ste jednostavno, što bi se reklo, pokušavate da pravite situaciju nemira i haosa. Ali ovo sada što ste malo pre pomenuli, dakle, da sad ne zna se ko je tu lider i ko se tu sluša i da svako izlazi sa svojim izjavama. Danas je upravo i gospodin Đilas izjavio da je on za to da sad izbori se pomere na oktobar. Dakle, kako to vama zvuči kao sada uslov ili ono pre neki dan što smo čuli da se spoje sad izbori i da svi budu 2. juna? Pa prvo, ako bi
taj deo opozicije bojkotovao izbore u Beogradu. Ne znam kako bi izašli na lokalne izbore. A taj zahtev da se izbori odlože za oktobar možemo razumeti samo kao činjenicu da Dragan Đilas iza sebe ima medijsku i finansijsku podršku i da njemu nije uopšte stalo da previše misli o tome da li će osvojiti vlast. On ima vremena i može takve uslove da postavlja za koje zna da ne mogu biti ispunjeni i da polako kruni ostatak opozicije kako bi on ostao jedini lider. S obzirom na to da me Dragan Đilas tužio nedavno, a danas Pištaljku, dakle, tuže i funkcioneri Srpske napredne stranke, mislim da smo jedini mediji koji tuži Dragan Đilas i funkcioneri SNS-a. Mislim da se tu u opoziciji, dakle, troši energija na stvari koje su građanima nebitne. Ono što je građanima bitno i ovo što je i profesor na početku pomenuo, jesu mnoge stvari na koje možete gađati vlast Srpske napredne stranke i SPS-a, a to je pre svega korupcija, pre svega na lokalu. Građani ne vide i ne moraju da vide ono što se dešava na ovom višem nivou, a tu svakako podršku Aleksandar Vučić pre svega ima za svoju politiku prema Kosovu i Metohiji, za Republiku Srpsku, za oslanjanje na neku vrstu ravnoteže između Evropske unije, SAD-a, Kine i Rusije, za neuvođenje sankcija Rusiji, ali na lokalnom nivou sigurno građani primećuju korupciju. Ako pogledate tekstove Pištaljke u zadnjih samo, da kažem, 3-4 godine, opozicija bi mogla samo tu da izvuče dovoljno materijala da na taj način gađa vlast i onda zapravo ne vidim zašto bi bilo u interesu opozicije da ne izlazi na beogradske izbore, jer onda neće moći da opravda izlazak na lokalne, a lokalnim izborima, na opštinskim izborima imaju šansu da sruše vlast SNS-a i SPS-a u mnogim gradovima. Hteli ste da na početku razgovora pomenuli ste izveštavanje RTS-a. E sad, pitanje za obojicu, dakle, kako vama, kako je vaš utisak, kako RTS izveštava i šta mislite uopšte o tome da političari, dakle, stalno imaju taj pik na RTS? Ne bih, dakle, komentarisao izveštavanje RTS-a, da kraju krajeva imam i razloge zašto, pogotovo ne sada, ali ono, na sličan način sam razmišljao i pre nekoliko godina, uopšte ideja da političke stranke sede i raspravljaju šta bi trebalo i kako bi trebalo da raspravlja, da izveštava javni servis je nešto što dovodi u pitanje samu ideju javnog servisa, dakle na načelnom nivou. Skupština nema nikakve veze sa RTS-om, Skupština ima veze sa REM-om, Skupština, odnosno odbor skupštinski, razmatra predloge koji se tiču članova programskog saveta, ali ne bira njih, nego njih bira posle upravni odbor. Dakle, ne vidim nikakvu, kako bih rekao, vezu zakonski posmatrano. Postoji sam, mislim, zakon o javnim servisima, poseban zakon o javnom servisu, tako da nigde se tamo ne pominju političke stranke, da one na bilo koji način bi trebalo da kako može da se poboljša, uvek može da se poboljša rad i javnog servisa, naravno, to je sada tema za nešto što mislim da bi i tekako moglo da se uradi, ali ovo sigurno nije način da sednu političke stranke i da sad kažu, evo sad, ajde da se mi dogovorimo, pa ćemo da se dogovorimo, oni bi sada morali da imaju ne znam šta, bar da smo čuli nekakav predlog, pa onda i to, ali uopšte ideja da te, jer to dovodi u pitanje sam smisao javnog servisa. Ajde, onda nam ne treba javni servis, onda neka to bude državna televizija, neka bude, ne znam ja šta god, jel? Nekakav stranački, u zavisnosti od toga, dakle, ko je. Ali to nije, dakle, to nije duh, to nije ideja, to nije u skladu sa zakonom javnim servisima.
A da imate nešto dodate? Mislim, evo sad ću samo podsjetiti da to nije prvi put da su stranke rešile tako da raspravljaju o tome kako novinari treba da izveštavaju. 2019. godine je bio onaj dijalog vlasti i opozicije na Fakultetu političkih nauka. Ja sam tada bio predsjednik Udruženja novinara Srbije. Mi smo dobili poziv da učestvujemo u tom delu koji se odnosio na medije i odbili smo poziv. Prvo smatrali smo da fakultet bilo koji nije mesto da se raspravlja o političkim pitanjima, a drugo važnije svakako nije posao stranaka da raspravljaju o radu novinara i nisu želeli kao novinari da učestvujemo u tome. Tako da potpuno se slažem sa profesorom Vuletićem, ima drugih načina da se to reši i ako pogledate izveštaj ODIR-a, jedna od glavnih zamjerki je što se u kampanji puštaju promotivni materijali stranaka, odnosno u vestima vam idu oni materijali koje su stranke same snimile, umjesto da tamo bude novinar koji će da pita predstavnike stranaka nešto. Mislim da smo to... To se izgubilo nekako u našem novinarstvu, da vi imate novinare koji redovno idu, zapravo da stranke imaju redovne konferencije za novinare i da novinari tamo mogu da postave pitanja o njihovim programima i planovima, to bi trebalo vratiti. Dakle, tu stranke mogu odigrati ulogu da vrate te konferencije redovne za novinare i da prosto novinari mogu da postave sva pitanja da njih dobije odgovore. A dobro, da bi se organizovali te konferencije, oni političari moraju da ponude nešto i da naprave razlog zašto organizuju te konferencije. Pa morali bi da imaju odgovore na pitanja. Tako da. I samo još jedna stvar s tim u vezi. Jedan od, ajde tako kažemo, načelnih prigovora opozicije vlasti, da ona koristi medije i da to treba da se na neki, da utiče na medije, ali samim tim što je inicirala ovu vrstu razgovora, meni to samo govori da zapravo opozicija kada bi osvojila vlast ne bi suštinski se odrekla toga što sada prigovara. A na kraju krajeva vi kada posmatrate ključne ljude u medijima ili bar ovim glavnim medijima, pa to su isti ljudi koji su bili i pre nego što je ova vlast formirana. Dakle, govorim sada o ljudima. Ali ljudi su manje bitni. Ovdje je ovo načelno pitanje. Dakle, da vi s jedne strane tražite oslobađanje pritiska politike na medije, a sa druge strane sami u tome učestvujete i time u stvari trasirate put da sutra ako osvojite vlast se ponašate na isti način. I to je ono što je problem. I sad moram da se setim da su tamo 90. godine neki od ključnih zahteva opozicije bile vezane za zakon o informisanju i zakon o univerzitetu. I oba ta zakona su bila posljednja u nizu onih koji su promenjeni nakon 2000. godine. To čak nekoliko godina je zakon o to je ostalo bok. Vi znate sigurno bolje za informisanje, ali znate, ovo je, to svedoči dakle da postoji nekakva tehnologija vlasti koja bez obzira da li ste u opoziciji i vlasti, na kraju kraja vlasti i opozicija se menju, a da ste opozicija sutra vlasti i tako dalje. Tako da je to suštinski problem i evo, ovo je opet ponavlja možda i prilika da ako kao društvo hoćemo da imamo servis, onda javni servis, onda moramo da ga branimo, a on ima razloga zašto postoji. Dakle, hajde sada, evo, kako i na odnos vlasti i opozicije utiče sada i formiranje vlade? Evo, utiče uopšte na taj proces? Pa sigurno da je ovde sada vlast tim odlaganjem sa tog prvog datuma, 28. aprila na 2. jun, dobila prostor da formira vladu i da ta vlada počne da radi, da pokaže neke prve ne možda rezultate, ali smer u kojem će ići i da sa tim se izađe i na beogradske izbore. Kakav je vaš utisak kad kažete da pokaže smer? Dakle, evo, Ana Brnabić je skoro 7 godina vodila vladu Srbije. Da li sada ovim predlogom, dakle, Miloš Vučević je mandatar za sastav vlade, dakle, je li to personalno sama promjena ili mislite da je nešto više od toga? Pa vidjet ćemo već na ovom saboru 5. 6. maja, s obzirom na ono što je danas rečeno na toj vanrednoj sednici vlade, očekujem da to bude doneta neka deklaracija koja će, kažem,
mislim da će do tada već biti izabrana nova vlada i da će ta deklaracija pokazati dalji put. I ovo što je profesor pominjao, pritisci su zaista veliki i danas je i predsjednik pominjao formiranje tih timova specijalnih za sve ovo što se sprema u vezi sa Kosovom i Metohijom, Republikom Srpskom. Srbija ima jako dobru poziciju u Ujedinjenim nacijama, gde mnoge države cene stav Srbije i poziciju Srbije koja nije ni u jednom bloku. I mi tu poziciju kao država ne koristimo dovoljno. A zbog čega, ja sad mislite? Mislim da je jedan od razloga za to diplomatija, odnosno nismo dovoljno i na vreme razvijali diplomatsku službu. To mora da se promeni. Ne sme biti više zapošljavanja po partijskoj osnovi, po raznim nepotističkim linijama. Tu moraju da idu najbolji kadrovi sa univerziteta, ljudi koji su obrazovani, znaju da iskoriste tu poziciju o kojoj govorim. Dakle, Srbija je jedna od retkih zemalja u svetu koja može sa svima da razgovara. Postoji sigurno nekoliko tema na koje bi bilo nekih problema, položaj Kosova i Metohije, položaj Republike Srpske, ali generalno Srbija je retka zemlja koja u istom trenutku može da razgovara i sa Iranom, i sa Izraelom, i sa Rusijom, i sa Ukrajinom, dakle sa svim onima koji su u sukobu, i to treba koristiti. U redu. Dakle, šta je vaše mišljenje? Šta će biti najveći izazovi nove vlade? I jel mislite da ipak svaki premijer, dakle, imaće neku svoju politiku i svoje neke teme koje će nametati? Pre svega, ova vlada stoji pred izazovom koji je sama nametnula, ako mogu reći, sama vlast. Dakle, setimo se svega onoga o čemu je bilo reči sa tom agendom Srbija 2027. Dakle, vezano za EXPO, ali mnogo šire. Dakle, postavljeni su ozbiljni ciljevi koje je zaista nije lako ostvariti. I to je već samo po sebi izazov da ostvarite što je moguće veći deo. Prema tome će se na kraju krajeva i ceniti, podvlačit će se crta, ok, ovo je obećano, će biti završeno do 27. Stiglo se do ovde. I to je izazov. Ali imate ove izazove koji apsolutno ne zavise od nas, koji čak ne znamo više ni od čega zavise. Mi možemo naravno videti da je tu reč o, i da su teškoće se posebno zaoštrile. Stara su sve to pitanja i ti zamrznuti konflikti, ali su bili zamrznuti, ali su se odmrzli u posljednje dve godine početkom rata u Ukrajini. Na to nismo imali nikakav uticaj i sad tome još pride i ova priča o sankcije Rusiji, gde vi možete da uvedete sankcije zemlji koja jedina može da, ili jedna od dve zemlje koje mogu da blokiraju, bar u Savetu bezbednosti, ovu priču oko Kosova ili da čuvaju te sporazume koje su Ujedinjene nacije nekada. Dakle, izuzetno teška pozicija. Onda vi ne znate više zašto su baš sada ti pritisci takvi. Da li to nešto što možda ima veze i sa predstojećim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, što je tek priča za sebe. Ne možemo to sve znati. Jedino što možemo da znamo to je da ne zavisi od nas, ali utiče na nas, utiče na poziciju. Tako da Srbiji ostaje, i tu se slažem, dakle, bit će veoma zanimljivo šta će se na tim, ako sam dobro razumio, to će biti nekoliko zapravo skupova 6. i 7. maja, dakle, šta će se tamo čuti. Dolazi, koliko sam čuo, i kineski predsjednik Xi u Srbiju 8. To dodatno stvara, s jedne strane, možda otvara neke prilike, a možda stvara nove izazove. Ako ovaj pritisak bude išao, neće mimo ići, imat ćemo samo još dodatno i sa Kinom, jel, kakve odnose želimo. Tako da, dakle, izazov je da očuvate politiku nezavisnosti,
i nekakve pravca koji držite, to će biti ogroman izazov. I sad kad već personalno, često govorim da to kao nema mnogo veze, ali bar kada je reč o utisku javnosti, bit će zaista neophodno da imate osobu na čelu vlade koji pre svega ima autoritet u samoj stranci, među ministrima. Mislim da je to i ova prethodna premijerka uspela da dosegne. Ali, znate, za nju je nekako važilo da je više, ajde kažemo, prozapadno orijentisana. Nekako je tako to postavljeno. Za aktuelnog premijera više važi da je nacionalno orijentisan, pa možda i to neka vrsta poruke. Da, ali očekujete promene. I to će biti izazov da se takva politika održi. Na ministarskim pozicijama. Očekujem sigurno da će biti bar nekoliko novih imena, odnosno možda i nekih rotiranja u odnosu na sadašnju vladu. Ali ovo što je profesor pomenuo jeste, dakle, to je glavni zadatak buduće vlade da održi ekonomski rast i da ga ako je moguće poveća, a da u isto vreme se izbori sa tim pritiscima koji dolaze. Sad u vezi sa dolaskom predsjednika Sija i odnosima s Kinom, koji su, dakle, sve bolji i sve veća ekonomska saradnja. Dobro je što se odnosi Amerike i Kine poboljšavaju, što tu dolazi do sve boljih i većih kontakata. Biden i Xi su nedavno razgovarali. Ministarka, odnosno sekretarka za finansije američka Janet Yellen ide ponovo u Kinu, drugi put već za nekoliko meseci, tako da je to, sve su dobri pokazatelji da ne bi došlo zapravo do novih pritisaka na Srbiju ako Kina bude dalje ulagala u razne industrije u ovoj zemlji. Da, ostaje samo da vidi šta će se ovde dešavati, da li će doći do smirivanja političke krize, govorim između vlasti i opozicije, nakon ovih izbora 2. juna. Ovo su ipak lokalni izbori, tako da... Ali hoće li se baviti lokalnim temama ili će se pričati o visokoj politici? Pa mislim da će tu... Govorim i vlasti i opozicije, da. Vidite sad ove poruke Aleksandra Šapića u vezi sa kućom cveća, da ipak je to, nije samo lokalna tema, ali čini mi se da tu, da to Šapić nije, dobro, nije rekao prvi put, ali nije ni slučajno u ovom trenutku pomenuo, jer čini mi se da on time gađa pristalice POKS-a i novog DSS-a, i jutros je pomenuo Vojislava Mihajlovića kao unuka generala Dragoljuba Mihajlovića. I čini mi se da oni koji su simpatizeri četničkog pokreta će dobro razmisliti za koga će glasati posle ovog Šapićeve izjave. Tako da tu imamo tu kombinaciju neke visoke politike i nekih čudnih najava sa lokalnim temama. Ali mislim da beogradski izbori nisu samo lokalni, su više od igre, jer pod pretpostavkom da opozicija dobije te izbore, mogu da se kladine od sada ovako, iako je to nepopularno, da bi prvi korak sledeći bio zapravo zahtev za raspisivanje republičkih izbora, dakle u takvoj jednoj situaciji. I zato to sam negdje i napisao, čak i mala pobjeda sa malom razlikom će biti nezgodna za vladajuću koaliciju. Onda se postavlja pitanje zašto nisu već formirali tu vlast pre... Pa da, evo kolega Dejan Spalović iz Politike je pisao baš o izborima, pa je naslov bio bitka za Beograd ili politički rat za državu. Pa to, ali to zavisi od rezultata beogradskih izbora. Dakle, ako vlast ili ta grupacija koja će biti oko Srpske napredne stranke ne ostvari najmanje, jer to je sad opet nešto što mi se čini da je i ne simbolički, nego više psihološki broj, bar 10%, bar dvocifrenu razliku, suočavaće se sa daljim i stalnim pritisima ovakve ili onakve vrste. Dakle, tek takva pobjeda u Beogradu bi, mislim, relaksirala političku situaciju. I također mislim da bi možda bilo dobro da na nekim izborima lokalnim SNS izgubi vlast iz razloga o kojima ste vi pričali, ali ima i drugih nekih stvari, znate, nekako
kad ste dugo van vlasti, kad ste suviše gladni, to je nešto što stvara i malo i nervozu i racionalnost na strani opozicije. Tako da vidjet ćemo. Da, vidjet ćemo, svakako biće zanimljivo. Hvala mnogo što ste bili moji gosti večeras. Hvala i vama. Naravno, mi se vidimo ponovo sledećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Prijetno.